Na muci se poznaju junaci. Imam tu čast da vam predstavim čoveka koji je dolazio na Kosovo i Metohiju onda kada je nama bilo najteže. Pitate se stalno kome je posvećena ona pesma koju toliko volite. E pa ja ću vam reći, sa nama je večeras i general Veljko. General Veljko Radenović, o kome bih mogla još toliko toga da vam kažem. Ali mislim da će vam ova pesma sve reći. Pomaže Bog, braćo Srbi i sestre Srpkinje.